pričamo ovog jutra u okviru buđenja uz televiziju Pančevo, porodičnim danima u Omoljici koji se tradicionalno održavaju svakog avgusta. I to možda negde da bude i najava za preobraženje slavu koju inače Omoljčani će proslaviti i ove godine. Porodični dani sutra zvanično počinju i tokom svih ovih dana veliki broj interesantnih događaja su pripremili organizatori. A među organizatorima i naša današnja gošća, u pitanju je Marijana Gligorić-Ilić, ona je direktorka javno-komunalnog preduzeća Omoljica, ali kažem, jedan od organizatora porodičnih dana. Maja, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Zorana. Hvala vam što ste nas pozvali. Uvijek volimo se, družimo sa vama i prosto smo navikli da početkom avgusta meseca pričamo sa vama. I evo, tu je flajer na kome je veliki broj događaja, dakle od sutra, od 7. avgusta pa sve do 20. avgusta. I koliko sam ja, Maja, mogla da vidim, mislili ste na sve i za svakoga ste našli po nešto da uživa u tom bogatom programu Porodični dan. Tako je, zato se zove Porodični dan. Upravo to. Sve uključujemo. Evo, zvanično, znači sutra, otvaramo 11. porodične dane po redu i ove godine čast će imati naše udruženje Omoljčanka sa njihovom omoljačkom cipovkom da otvore zvanično i ove porodične dane. Za sutrašnji dan biće bogati muzičko-kulturni program i na kraju tog dana imamo koncert Naš način koji počinje u 9 časova. To se dakle sve dešava u tom samom centru Omoljice, na tom velikom platovu gde veliki broj ljudi može da dođe da uživa u svemu onome što ste pripremili. Tako je, ispred Doma kulture. Kada pričamo o ostalim sadržajima, verujem da će biti predstava i sporta, i fijakerijada, i imate veliku muzičku zvezdu koja će nastupiti, dakle stvarno onako bogat program. Pa mi se svake godine iskreno trudimo da ne da bude isto, nego da uvek bude bogato i da pozovemo neke i druge animatore koji će da animiraju našu decu, da ih zabavljaju i da se naravno i njihovi roditelji i mi svi zajedno i zabavljamo i uživamo tih 20 dana u Omoljici. Je li ima nešto što bi ovako vama naročito interesantno bilo što biste vi volili da izdvojite našim gledaocima? Pa ja bih sve izdvojila, iskreno da kažem, ali ajde ovako da kažemo da je ove godine sport šarenolik, znači uključili smo bukvalno ceo sportski sadržaj od košarke, odbojke, nožni tenis, čak smo i za klince smo ovoga puta napravili trku džakovima, roleri. Znači, što se tiče sporta, sve smo uključili i od onih najmlađih do onih najstarijih, znači svi će moći da učestvuju, da se takmiče. Roditelji sa svojim decom, što je najbitnije i što u stvari mi potenciramo kroz ovu manifestaciju druženje porodice, roditelje sa svojom decom. E, sada, za ove naše najmlađe, za njih je uvek najbolje se bira. Ove godine ćemo malo baciti, u stvari ubacili smo neke naše nove animatore. Da najavim, to je 9. čini mi se. Uvedino animator nešto novo, što će naša deca da vide. Zatim imat ćemo Levijaciju i na to pozivam da dođu najmlađi da pogledaju, jer to do sad nismo imali. Naravno, bit će razne interaktivne radionice, igre, čak i karaoke. Prošle godine smo organizovali karaoke za najmlađi i bilo je fenomenalno. Tako da smo i ove godine odlučili da to ponovimo. Pa eto, vidjet ćemo. Da, evo upravo to što ste rekli, 17.8. Dakle, to je subota. Levitacija, leteći ćilim za decu, za slikanje i družine. To će biti interesantno. I prizemni klovnovi. Ovo je u 19. Ovo je u 19.30. Dakle, stvarno, i to je ono zapravo što se meni dopade kada pričam o Omoljici i sama manifestacija nosi taj naziv porodični dani, da se okupi porodica, roditelji sa decom, da se ostavimo telefona, da ne budemo kod kuće zatvorene, već da izađemo napolje, da se družimo, da budemo jedni drugima podrška i možda to jeste pravi način da se provede leto. Pa bilo bi lepo da to samo nije avgust, tih 20 dana, iskreno. Ali dobro, evo, bar tih 20 dana da se svi mi zajedno družimo. Koji su ovo po redu porodični dan? 11. Znači, prošli ste taj veliki jubilej, ušli ste u novu deceniju obeležavanja. Tako je. I da kažemo da imate jedan veliki koncert, naime vi Omoljici se zaista svake godine potrudite da imate veliku muzičku zvezdu, pa je tako i ovoga puta. Ove godine je to Zorica Brunclik, 18. u 21. čas. Sa našim ambasadorom orkestra,
koji, u stvari, bez njih mi ni ne možemo. Oni su naša pomoć, evo već 11 godina nas prate u tom sadržaju. I to je taman odgovara, to je nedelja je 18. Znači 21 sat na tom platovu u Omoljici će jest, biti taj veliki jest, koncert jest. Zorice Brunclik. Ja sad htjela bih da kažem Izvolite. Da mi 19. obeležavam našu slavu preobraženje i mesna zajednica Omoljica kao i svake godine. Dodelit će Vukovcima skromne poklone, eto čisto malo da ih počastimo za njihov uspeh. I 20. završavamo porodične dane sa fijekerijadom. Da, veliki događaj. Tako je, da. Da. Dobro. Što bi značilo da svako od vas u Omoljici je dobio neki svoj segment, kad ste rekli sportski sadržaj, to je mene odmah asociralo na Dušana Lukića tako i na je, Stefana Đukanovića. Mene na njih, ali verujem da ima tu još ljudi koji su zaslužni za taj bogat program. I samo jedno pitanje, Maju, evo ovaj flyer koji se nalazi kod nas u televiziji, da li toga ima u Omoljici, pretpostavljam na svim Naravno, mogućim mestima da ljudi znaju? Svake godine štampamo jedan određeni broj tiraža koje deli našim sugrađanima, po kafićima, pekarama, radnjama. Znači, svima je dostupno, prosto mogu da isprate. Isto tako mogu da prate čitav program preko Facebook stranice Mesne zajednice kao i na Instagramu Mesne zajednice. Što znači, sutra u 18 sati se vidimo na otvaranju. Je, da li će biti je. Neko zvanično, neko od vas da će da otvori manifestaciju ili je to prepušteno? Svi ćemo mi tu biti. Svi smo tu i svi zajedno sve pratimo i ovim putem bi želela da se, zahvalim gradu Pančevu na evo 11-godišnjoj ovoj podršci, našim privatnicima koji su takođe sve ove godine uz nas i našim udruženjima na predivnoj saradnji svih ovih godina. Lepo. Što znači sutra od 18 sati, mi smo već kod vas. Da kažemo, pre toga će biti i basket 3x3 na tartanu odigrana. Tako posle je. Toga, kao što smo rekli, 18 Tako sati je. Otvaranje uz omoljačku cipovku, pa Tako sve je. Ostalo. I onda vidimo se na velikom koncertu Zorice Brunclik koji ste zakazali za 18. avgust u 21 sat. Maja, hvala puno što ste stvojili vreme. Zorana. Došli danas u Buđenju s televiziju Pančevo i vidimo se sutra. Mi gostimo kod vas. Vidimo se, dobrodošli. Hvala najlepše.